Poštovani DLZ-ovci, dobrodošli u 277. izdanje Dobar, loš, zao i sve što je lepo ima kraj. Tako je došao kraj i mom carovanju ovom studiju, jer na moju veliku sreću, zadovoljstvo, a verujem i vašu, ja više nisam sam u ovom studiju. Nismo mogli da uspostavimo veze sa inostranstvom gde se moj kolega Marko Vidojković nalazi. I zamenili smo ga. Tako da ga predstavljam u obliku holograma. Marko Vidojković je ponovo sa nama u studiju. Ako ste mislili da će proći ovi izbori bez nas dvojice u ovako uigranom tandemu, grdno ste se prešli. Mare, hvala što si došao. Nenade, hvala ti na ovom uvodu. Bolje te našao. Dragi, šta sad, da li da budem smešan, da budem patetičan? Ma, okay, ne, biću kratko ću biti patetičan. Ajde. Ne, čekaj, uzem Maramicu. Da. dragi gledalci, braćo i sestri, mene posle ovih izbora, dakle, ima ko da štiti, ima gde da štiti. Da li vas ima gde da skloni i vašu decu, to nisam baš siguran. Dakle, ono što... Znači, zaista sam, neki ljudi su u fazonu, nisi dečko normalan, ali ja sam previše put u životu gledao film Povratak otpisanih i, Nenade, pošto si ti jedan... Ja sam ostao onoj u ilegali. Ti si onaj mrki, a ja sam prle, tihi i oca zajedno u jednom čoveku. I pošto su ovo izbori kojima se, budimo iskreni, vodi bitka za Beograd, moj grad, rešio sam da snimam iz studija, tako ćemo to nazvati, sve epizode do do izbora. A onda ćemo... Onda paljba. Onda opet paljba. Onda ćemo da se pakujemo ne. Svi. Ne, okej. Okay. Sad ću da kažem ne. Istinu. Sad, dosta je bilo patetike. Reću vam, kao što vidite, nosim Southampton dres, ko što jeste i red. Sve vreme sam bio u Southamptonu. Pare sam zarađivao tako što sam bio maser ekonomu i njegovoj porodici. Oni umeju da se otvore, ljudi. Da, u drugi deo sezone, kad nisu igrali, onda me Dragan, naš drug Dragan, Đilas Dragan, jel, koji... Dragan me... Dragan jedan me odveo prvo u Southampton da budem... A Dragan me odveo na jedno od svojih ostrva u Indijskom okeanu. Ako ste vi mislili, dragi gledalci, da smo mi u stanju da se svađamo s našim drugom Draganom. Pa vi niste normalni. Nikakve svađe tu nije bilo. Mene Dragan sklonio na svoje privatno ostrvo, jednu od. Tamo... A ja sam se ljutio na Dragana što nije sklonio mene. I onda, pa dobro, Nenade, znaš šta, ipak sam ja, ti ćeš u sledećem turnusu. Ti ćeš to... Ja ću pre sledeći izbor. Ti misliš da su ovo posljednji izbori. Dakle, i onda... I u jednom trenutku su me oba Dragana zvala, rekli, oblači dres, sad ulazi u igru. Sad je trenutak, Mare, dići ćeš opoziciji, znači, za bar 220 glasova. U ostalom, ako budeš u studiju. Southampton je sad u čempionšipu i mora da se izbori za ulazak u Premier Ligu. A da ti kažem, nisam pratio u poslednje vreme. Ulazak u Premier Ligu, brale. A šta, ispali smo? Da, prošle sezone. A pojma nemam. Ispali smo, ali sad kad se vratiš, ti koje pare se dobiju za ulazak u Premier Ligu. Tako da... Biće povišica? Biće, brate, od sledećeg septembra vidjet ćeš. Možda će i Čoda nešto dobije za... Možda plate i Čoda. Posle ove epizode. Da. Ok. Ali, braći i sestre, eto, sad kad smo u fulu... Hvala Bogu, sad ne moramo više da govorimo jedan za drugim. Da, nego možemo upadamo u reč. Možemo istovremeno da govorimo da. Kao što je Bog zapoveda na podcastu. I ono što je bitno, čeka vas jedno višesatno druženje, je li tako? Šta? Višesatno druženje sad kad se raspričamo, to će da traje letnji dan do podneva. Je. A gde će da traje? Mislim, zna se kad je izbacivanje noga u dupi studija, tačno u... Znači, vreme. Ne samo da se Marko vratio, nego su raspisani izbori. E, a kad se raspišu izbori, onda na scenu stupaju notari, a možda i neki ljudi koji notari nisu. Jer šta se dešava? Dešava se prva evidentirana i golim okom uočljiva izborna krađa u Srbiji. Veliko hvala svim građanima Srbije koji su juče potpisali za listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Veliko hvala jer u 2, 3 ili 4 sata koliko su potpisi prikupljeni, svi rekordi su oboreni.
gotovo 100.000 potpisa je prikupljeno. Srpska napredna stranka predala je Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane za parlamentarne izbore, uz koju je dostavljeno više od 92.000 potpisa podrške građana. Drugog dana kampanje i druga lista predala je potpise Republičkoj izbornoj komisiji. Koalicija Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije sa više od 20.000 potpisa podrške na izbore planira pod nazivom Ivica Dačić, premijer Srbije. Republička izborna komisija proglasila je treću izbornu listu za parlamentarne izbore 17. decembra. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Koalicija koja okuplja pokret Dveri i stranku Zavetnici predala je RIK-u listu Nacionalno okupljanje, državotvorna snaga. Drago mi je, do ovog trenutka naša lista, naši favoriti, drugari Srbije protiv nasilja, i dalje pokušavaju da dobiju telefonom notare. Dok, na primjer, video sam da je naš drugar Biban podneo već prigovor. Jeste u svojstvu glasača, jer on to, čovjek, ja bi isto volao, ali ne znam, ne umem. Video je, dakle, da su se potpisivali fantomski notari u Nišu prilikom skupljanja potpisa za SPS. Očigledno. Tekle, okej, našli smo neka sumnjiva lica, to su verovatno pomoćnici notara, kako se to zove, klošotari. To su mogli i mi da budemo, da, i ti ne, ja. Da, to su neki, ne za znam, za naprednjaki. Ja. Ali, ko je skupio i kad za zanokticu i škića 10.000 potpisa? Oni su rekli... Čekaj, ko je skupio za Šešelja 10.000? Ne, SNS. Broj 3, Šešelj je broj 3 je. Šešelj je, evo ovako, da. Šešelj je... A Zanokice je četvorka je. Pošto idemo... Što ti bliže srcu burdeš, bliži broj jedan. Pa ne, zna se. Oni skupe, naprednjaci skupe, 90.000 miliona glasova ovih potpisa. Potpisa. Predaju listu i imaju višak. I taj višak ide drugarima. I sad pazi, prošle godine, ja iskreno mislim da je SPS u stanju da skupi verovatno i brže i više i bolje potpise od SNS-a, kad ne bi bilo pretnji i poziva telefonom. Tako da nisam siguran da je SNS skupljao i za očigledno besmrtni SPS glasove, ove potpise. Ali, za Šešelja svakako jesu. To nema sumnje. Prošle godine, na izborima, Šešelj je bio broj 4. Savez vojvođanskih Mađara je bio broj 3. Broj 2 je isto bio Ivica Dačić kao i sad, sa istim sloganom premijer. Kao, Ivica svake godine proziva. Pa što, kao, da, što da... Premijer, što ja da sam menja? Premijer. Da, znaš, jednom će možda i da postane. Možda. I a Zanoktica je bila 7. Škić je bio 11. Sad su se probudili u neradan dan, petak, recimo, rekli... U subotu su rekli. Idemo mi zajedno na državotvornu listu, na izbore. U nedelju uveče... Pa to bre, si vidio kolone po gradovima za tu listu, kolike su bile? Ne. To ti kažem. Znači... A za radikale nisi vidio isto? Ne. Pa da si gledao ti? Šta si gledao ti? Pa ja vozio sam dva dana do ovdje. Daleko taj Southampton je. Sad ti kažem. Slušaj, znači, fora je u tome da je očigledno da se, ja mislim da su oni skupili svoje potpise, pošto su notari njihova banda, još pre dva meseca. Znači, kad se prvi put, kad bi stiglo naređenje, zna se odakle, nećemo sad nenade da kvarimo mi našu igru. Naravno, stiglo naređenje, mora izbori i čim je stiglo naređenje, oni su skupili sve potrebe. Šta ima? Šta ti stiglo? Pa ne, hoću ono... Neki klipić. Ono, ne, ono što smo... Neki seksi klipić. Ne, ono što smo imali, onaj podatak o broju notara. Pa mislim, ajde, okej, okay. Pročitaj da ostane negde zabeleženo. Dok ti ne nađeš, ja ću da pohvalim opoziciju. Kako je reagovala, kako je brzo podnela prigovore na ovo, ukazala na sumnju da je tu neki... Kako već pokazala zube tim povodom. Pokazala je zube, pozvala je glasač, a ništa se od toga naravno nije desilo, zato što moraju se skupe potpisi. I sad svi čekamo da opozicija jedina praktično, normalno, pored SPS-a, skupi potpise. Da li misliš, Nenade, da je iko osim opozicije koje će skupiti fair potpise i Ivice Dačića skupio potpise na normalan način?
Ne. Sad ću ja ti kažem zašto. Bio sam svedok... Čak i SNS. Bio sam, da. Bio sam svedok prikupljanja potpisa u Šapcu za Srbiju protiv nasilja. Ne postoji teoretska šansa, znači ne postoji mogućnost da se više od 30 potpisa urade za sat vremena. Do 35. Ako imaš četiri ruke? Ne, znači ti, da, ali ti radiš dve liste. Radiš. Radiš parlamentarne izbore, radiš listu za grad u Šapcu i u Beogradu. Znači, vidi, koliko ja mislim, neko je objavio na Twitteru, sad mi je žao, ne mogu da nađem taj tweet, nisam valjda obrisao sliku, da kaže da u Srbiji ima... Ja, čekaj, imaš, slavši meni. Pa da, evo, tražim pa ne, da u Srbiji znaš da ima... Sve, znaš da sve čuvamo duplo, baš zato što ti umeš da zaboraviš. 100, evo. Aha. Evo, ja ću čitati. Evo. Ne, nije. Evo, evo. Znači, aha, okay. Za jednu overu je potrebno oko 2 minuta. 30 do 35 na sat ide. Ako SNS sakupio 84.000 potpisa za 12 sati, a Vučić je rekao 100.000 za 4 sata, znači da je radilo 7.000 overivača. To je neverovatno, zato što u Srbiji prema podacima na društvenim notara. Mrežama ima 225 notara, za kojih radi još 1430. Radili bugarski notari. Radili. Znači, ovde neko var. E sad, Mare, u čemu isto dalje? Zašto? Ja sam uvek imao dilemu. Zašto Vučić mora da ima 100.000 potpisa? Pazi, svaki potpis je 360 dinara. 360 puta 100 je 36 miliona dinara. Zašto bi neko dao, evo uzmite zdravu logiku, 36 miliona dinara za nešto što mu treba 10.000 potpisa? Kako će zanoktice i škić da idu ako nema... O tome se radi. Znači, gde su ovde krađe? Prvo je krađe to što je nemoguće. Znači, gledaj, Mare, nemoguće je skupiti dva notara da skupe više od 1.000 potpisa za jedan dan. Nemoguće. Ne postoji mogućnost. Naprimjer, ovi u Šapcu su imali dva notara koji su radili. Oni su u dva dana morali da rade da bi došli do tog broja. Iako je bilo ljudi napolju, ne možeš da stigneš fizički. Ti dok dođeš, izvadiš ličnu kartu, oni te upišu, ti se potpišeš, odeš na drugu, to traje minut, dva, razumeš. Nenade, ali zašto znači, mene... Znači, prvo je krađe, znači to... Jasno. Drugo je krađe, znači to je te krivično delo. Ako je tačno to što kaže Biban, da su neki drugi ljudi, a ne notari, prikupljali... Komšinica s prvog sprata od poverenja prikupljala potpis. Sad, i ne samo to, nego i potpisivala. Da. Sad, da li zdrav razum može da bude dokaz pred sudom, ti znaš da ne može, ne. Ali da Šešelj skupi, da Rade Basta skupi za jedan dan... Čekaj, šta, ko? Rade Basta, kaže, skupi za jedan dan. On je bivši ministar, tvoj drugar sa Instagrama. Ne znam u kome priči. Ko je taj? Šta je? On je skupio. Skupio za jedan. Rade Basta je, znači, znaš šta, on mi je bio sumnjiv. Ja sam njega otpratio sa Instagrama, zato što nam nije odgovorio ono jednom kad smo ga nešto pitali. Je. A drugo, bio mi je sumnjiv. On ti je jedan, možda preko Instagrama skupljaju potpise. Rade Basta, znači... vrate, na Instagramu, ima pratilaca, naša Zoka ima fair pratilac, ima nešto par hiljada i tako, znaš, koliko ide. Rade Basta, za koga niko nikad u životu nije čuo, jel? Sad ću ti kažem koliko ima pratilaca na Instagramu. Ima, i verovatno su ti pratioci na Instagramu, samo da sklonim ovog Šupića, Rade Basta, ajde, accounts, šta je, imate vi ovde internet, vrate, aha, 149.000! Brate, mi imamo 6.500 imamo ljudi, zapratite nas na Instagramu. Ja 27.000 imam Instagram od početka Instagrama. 149.000. Odakle ti ima i ovu štriklu? Štriklirali su ga kao ti si verifikovan. Znači, njega su verifikovali notari Instagrama odavno sa 149.000. Prema tome, brate, ako imaš... Znači, skupljaš potpise na Instagramu. Na istom kažeš, ljudi, trebaju mi potpisi, ja sam Rade Basta, svi znaju za mene. Čekaj, Mare, aj mi samo kaži logiku jednu. Koju, brate? Jer bi dao 36 miliona dinara za potpise, a treba ti... Te, nisu moje pare. Znači, bez me briga. Dajem da se kurčim, razumem. Da skupim 8 miliona, da se vidim da se može. To su ljudi mislili
da se to radi da bi se pokazala snaga određene partije. Ba znam, ali brate, vidim, ti pokažeš snagu i sa 20.000 potpisa. Čekaj, be, stani. I on, prvi Nenad, predaš. A 20.000 potpisa je 7.200 dinara. Ovo je 36.000. Ali pogledaj koliko ti ja penimo sad. Evo, koliko smo izgubili vremena ovde. Koliko smo izgubili vremena ovde. Pita me tvoja žena da li si stigao bezbedno. Yes, molim te, javio meni, se, javio brate, javio. Znaš i sam da moramo da sledimo bezbednosti. Naročito sad kad sam ja te pa došao bez dozvole, moramo dupli protokol da. E, ovaj, 10 minuta. 15 minuta mi kenjamo, obrate, ovome i sad razjarili smo se onako baš žestoko. Idemo onako, na drugo. Sve, ne to, nego ja se pitam kad ćemo mi se razjarimo ovako u praksi. U praksi. Evo ja sam došao da bismo se, jel će opozicija da se razjaruje... Da uradi nešto po ovom pitanju. Ili će možda da skuplja. Oni će možda da beleže ovako jednu po jednu do 161. stavke i onda ćemo verovatno da kulminira sve u noći izbora. Nema problema. Tu sam. Tu je i Nenad, brate. Bićemo tu. Bićemo. Nema, brate, problema. Ako sad treba, kad je bitka za Beograd... Idemo u rov, idemo. Nema zezanja. Da. Naročito ko poslijemo deda zbrišem. Šta misliš? Da li će nam biti lakša bitka za Beograd ako nam je sa druge strane Vojislav Šešelj? Pa neće. Misliš? Čitao sam... u stvari, hoćemo da pogledamo prilog. Pa onda... Ali ovaj prilog... Raspričao sam se, jebi, izvini. Odavno nisam bio studiju. Nema, sve super. Pravo. Ovaj prilog malo je nostalgičan, jer malo i podsjećamo na neke izjave Vojvode koje su bile upućene direktno imeniocu te liste, tako mogu da kažem. Kako se zove ono? Nositelju te liste. Nosilac liste. Aleksandar Vučić, krademo Đinđićev slogan. Tako se zove lista. I ne smemo da stanemo na tome. Da, ne, tek se počeo. Evo, uživajte u Šešelju. Dakle, dobio sam dva kancera. I znate kako sam nazvao te kancere? Ta dva moja kancera na jetri nose imena Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Vučić dovodi Strauss-Kahna, Tonija Blaira, dovodi i onog Guzenbauera, a s vremena na vreme primi i Kurca. Koliko je puta... Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. I Hag mene lično nije ubedio za ovih 20 godina da je objektivan. Uzmite procenat presuda u Hagu, osuđujućih. Mislim da je 75% protiv srpskog naroda. Koliko je važno da na svim nivoima pobedi ista politička grupacija. Zato što se posebno u Beogradu i u Srbiji se prepliću republički projekti i projekti u gradu. Ja mislim da svi koji kritikuju ovu koaliciju traže od nas da mi imamo nekakvu grižu savesti i traže od nas da mi živimo u 2008. godini, kao da se od tada ništa nije promenilo. Koliko mi je drago što smo čuli da Vučić prima Kurca, od kad je... I ovo bez bipa, molim. Od kad je Kurc... Pa nije, znaš, Sebastijana Kurca. Kuvca. Znači, Guzenbauera, Kurc Zglajzno i Kuvca. Od kad je Kurc Zglajzno, ti ja ne možemo više da se zezamo na tu foru. I hvala Šešelju što nas podsjetio. Ja mislim da je stvar lingvističke prirode. Ti kad imaš dve osobe, jednu koja je mutava i muca, a to je Ana Brnabić, i drugu koja muca i meša reči, a to je Šapić, red je da postoji i neko ko je rečit, je neko ko ume i da napiše knjigu 2, 3, 5 i da bude tako i šaljiv i duhovit. I mislim da su u Vojislavu Šešelju... I nema govornu manu pri tom. Nema veze, to ti je nekad prah vele, je nekad i simpatičan. Hoću da ti kažem da im je Šešelj dosta podigao sada taj lingvistički, odnosno govornički nivo koji je inače bio ispod nule. Jer ovaj Šapić, brate, znači treba mu vokabular, što je neverovatno šta čovjek priča, ova, brate, tek ono, mufljus totalni. I sad, naravno, Šešelj je sad to sve iznivelisao. Narator. Šalu na stranu, Nenade. Ono što je, ono što sam pročitao, čuo sam Vojislava Žanetića. On je rekao nešto jako zanimljivo. A to je da tih procena tipo, koliko će Šešelj da uzme, ako izađe sam u Beogradu, dosta vredi Aleksandru Vučiću ako bude na njegovoj listi. Tako da je bitka za Beograd
grabi šta god možeš. Jeste, i da je... ali znaš šta je tu bedak? Što oblati? Što naši drugari ne kapiraju da 1,5% može da im... Pusti naše drugare, jer smo se dogovorili da ćemo samo da ih hvalimo. Samo to, evo. I samo hvalimo znači, naše drugare. Znači, gledaj, naši drugari... Bravo, naši drugari! Naši drugari nisu hteli da uzmu u koaliciju neke svoje bivše drugare. Pa zato i nisu svoje, hteli. Svoje, ne naše. Oni su ludi svoje, svi kompletno, brate. Koji mogu da imaju to što ti kažeš 1,5-2. A ovaj, bre, ne preza. Ovaj ne preza. Nije da ne preza. To je, ovaj, bre, Šešelja. Ja profesionalac! Samo, evo, ja se samo nadam, ljudi moji, da će ovo doći, što ću reći sada, do, na primjer, Rasima Ljajića. Samo me zanima, Rasime, kako možeš da ideš na istu listu u Beogradu sa Vožeš? Znači, sve razumem, sve kapiram, ali... Otkud ti na istom mestu sa Vojšašom? Rasim je pokazao da može svuda i sa svakim. Ovo. Ja sam verovao stvarno da ne može sa Vojšašom. Meni to nije... Sad... Ajde Vuk i Šešelj, kumovi, vas da bili, nikad se nisu odrekli jedan drugom. Pa, manje, više, praktično, tu i tamo. Oni jesu nekako sada, dodiruju se preko beogradske liste. Dodiruju se pa, ovaj, da, na listama. Razumim. Druga stvar, spočitavaju... To što je kandidat za gradonačelnika Beograda, gospodin Obradović, profesor sa Fakulteta organizacionih nauka, i kritikuju čoveka što je radio za njih, za državu. Znači, slučajno nemoj neko da radi, pa Ani Brnabić je to jeres raditi za državu, praviti projekte i tako da. Ali ljudi moji, Ana Brnabić i Milenko Jovanov imaju prava da govore o nečkoj drugoj listi. Pogledajte samo broj 3 na mestu, na listi Aleksandar Vučić, ukraden Đinjićev slogan. Ukrali smo Đinjićev slogan. Gospodin Dejan Ristić. Šta? Dejan Ristić, direktor Muzeja žrtava genocida. No, brate, to Dejana je... Ristića je vlast Borisa Tadića stavila da bude direktor... Ne samo to, on je u savjetu roditelja... U savjetu roditelja je činio sve da sprovede agendu. Sistem nije zakazao, sistem je funkcionisao. Ubeđivao je roditelje da deca treba da idu i da nastave u školu nedelju dana nakon krvavog pira maloletnika u toj školi. Idemo dalje. Mesto broj 22. Tvoje omiljeno. Moja omiljena. Sećaš se koliko sam ti pričao o njoj? Sećao sam, ukazivao si. Ja sam bio, Nenade, šta si se ostrvio na ženu? Ti si mi rekao, Mare, ti si pisac, a ja dugo radim političko novinarstvo. I umem da prepoznam preletačicu. Žena koja je udarila, znači pazi, mi jesmo ovde psovali. Predsjedniku majku. Šta? Ajde. Ne, to mi jesmo, rekli da je ovakav ili onakav. Ne znam ali, Mare, priča. Nikada mu nismo udarili u muškost. Kako? Pričali smo pre 2 epizode, da mu se ne liže. On je sam to rekao, izvini, on je sam rekao. Zajbavali smo ga pola epizode izvini, za to. On je sam rekao stavili smo naslov epizode. On je, Mare, sam rekao da mu se ne diza. Nismo mi to rekli, izvini. Dobro, okej. Okay. A ova šta je, ona rekla? Je rekla za nosioca svoje liste da je Šonja. Nenade, ti se preporučuješ vladno njemu čekaj. Za listu. Idemo dalje. Kena! Ba ja sam mislio da je Kena naprednjak odavno. Kena, bre, bio pa... predsjednik izvršnog odbora Demokratske stranke. Dobro, ali slušaj taj nadima. Kena je Zelja, bio Radoslav Milojičić. Kena, vidi, on je Zelja. Bio predsjednik, on je bio u Demokratskoj stranci. Gospodinu Šutanovcu. Šule, pa i on je isto ono što je Zoran Živković bio Zoranu Đinđiću, predsjednik izvršnog odbora. Okay. Kena je rekao Đilasu, ajmo u crkvu da se zakunemo da nikada nismo, niti ćemo ikada sarađivati sa Vučićem. Dobro. Đilas reče srećom, ne odosmo u crkvu. Šte ili šteta. I na kraju, nešto zbog čega da imam ovde kofu punu. Polio bi me. Polio bi sebe i tebe. Što? Zbog Dejana Bulatovića. Pa da. Dejan Bulatović koji je bio gost u ovoj emisiji. Onaj kome je Dejan Bulatović bio potpredsjednik stranke, neka se bavi njim. Dobro, znači, slažem se, ali kod nas je u emisiji... Pa bio i Šapić kod nas u emisiji, sada tužio nas 3 puta, pretio nas smrću. Šapić kod nas nikada nije hvalio Vučića. Nije pljuvao niti hvalio Vučića. A ovaj je pljuvao Vučića. Pa po meni je... I doveo je onog mučenika jednog. Sjećaš se koliko se preznojavao u onoj...
možda će Dejan Bulatović, možda će Dejan Bulatović da preleti opet. E. Ja sam siguran skoro da je gomila tih koje si ti sad naveo, a koji su siguran sam ovi pravi naprednjaci koji su njih stotine hiljada koji su dugo članovi stranke, su oduševljeni zbog ovake liste. Oni su spremni da prelete na našu stranu. Bre, Staša izvisila bre. Staša je tamo. Kako? Pa nema je na nekom 160. mestu. Kako? Staša, pa, Kebara, Lungara, Jangura, Šta, Langura. Šta, niko od njih nije? Pa oni, bre, gore na... Svi odošu u ministarstvo. Pa odoše, bre, nema ih. Jadu. Svi odoše, bre, u ministarstvo. Znači, ne, Marko, ja sam siguran da ti i ja odemo u SNS, u opštinski odbor. Ja imam već spreman dres ispod. Da promenim dres. Da skidaš dres. Odmah skidam dres. I oni bi rekli, izvolite, bire... Verovatno bi morali nešto malo da idemo na Pink Happy malo. Nema problema. Da odradimo. Nema odmah. I, brate, odmah ulazimo. Znači, brate, posle Skype-a mogu, brate, i na Happy i mogu i na Čoveče, Pink. Čoveče, samo i mi još. Ne doznajemo, da. E, ali, vidite, sunce ovog neba tako lepo sija. Konačno. E, ta točno je došlo je onako. Znate ono kada sija pa vi otvorite prozor, a ono uđe. Svežina, pa bre, imamo, bre, čovječe, auroru borealis koja sveti iznad Srbije. Ej, imamo jednu glavu koja se žrtvovala. Sad se lakše... Direktor Bezbednostno-informativne agencije Aleksandar Vulin podneo je neopozivu ostavku. Predsednik Aleksandar Vučić i Srbija susreću se sa pretnjama i ucenama koje se mogu porediti samo sa austro-ugarskim ultimatumom iz 1914. godine. Od nas se traži da priznamo Kosovo, da napustimo Republiku Srpsku i da, uvodeći sankcije Ruskoj federaciji, prestanemo biti suverena zemlja i nacija. Sjedinjene Američke Države i Evropska unija traže moju glavu kao preduslov za neuvođenje sankcija Srbiji. Nisam uzrok ucena i pritisaka na Srbiju i srpski svet, ali neću da dozvolim da budem povod za ucene i pritiske na Srbiju i srpski svet. Zato podnosim neopozivu ostavku na mesto direktora Bezbednostno-informativne agencije. Moja ostavka neće promeniti politiku Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije prema Srbiji, ali će usporiti nove zahteve i ucene. Sankcije Rusiji nisu dobili, srpsko priznanje Kosova nisu dobili, ali jednu srpsku glavu jesu. Odbijam da zbog bilo kog položaja postanem deo antiruske i antisrpske histerije, da prestanem da brinem o Republici Srpskoj i njenom opstanku i da prestanem da verujem u neminovnost ujedinjenja Srba i stvaranja srpskog sveta. Odbijam da odustanem od politike vojne neutralnosti i bratstva sa Rusijom i Kinom. Ovo je mala pobeda Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, ali i moja velika pobeda jer sam dokazao da su Srbija i srpski narod vredni svake žrtve. Mala je moja žrtva u odnosu na veličinu svetinja koje branim. Prvo da smo sigurni da se ovo desilo konačno. Da ovaj... Pa bio je na Pinku, znači... To je to. To je bila to. Labudova pesma. Labudova pesma, da. Ok, onda, brate, da se rastanemo s njim, poželimo dobro zdravlje. Da. I, i da mu poželimo da se više nikad ne pojavljuje. Teško. Slušaj, ne, šta teško? Mislim, ja sam čuo te vaše neke teorije da je on sada kao podneo ostavku na početku kampanje da bi kao šta, učestvovao u kampanji. Ne, nisam ja to rekao. Ne, ima vas. Nisam da sam rekao da si ti, nisam. Mada imam ovde i tvoju poruku, ali okej, nisi. Znači, učestvovat ćemo u kampanji. Kako Vulin, koji nikada nije dobio više od 2,5 glasa, može nikako da pomogne u kampanji. Vulin koga niko živ, on je jadan, nama je, ne mogu reći simpatičan, ali mogu reći harizmatičan, eto. Ali, brate, on nije. Kao Simo Spasić, otprilike. Pa to, ali harizmatičan, nama jeste, ali njima nije. Znači, zamisli sada Vulin da krene... za koga se zna sad sve ono kako je išao, da pomenemo, evo samo da ostane zapisano, šta je on sve bio, je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ministar za rad i druga pitanja, ministar vojni, služio vojsku, ministar policije, pretio mi hapšenje, šef BIA, ja zapalio preko. Šta sve nije bio, brate, Vulin, i šta sve nije radio na tim pozicijama? A šta će tek biti?
Ti si mi rekao, Nenade, da se priča da mu da spremaju noga u... Ovaj, da, u... da bude ambasador na Kubi, ali on je rekao da ne vidi sebe u van Srbije. Da, dobro. Ovaj, ja bih volao da on ode da širi tamo srpski svet. Ja bih volao da bude u kampanji njegov... zato što će da im stuče. Da, svako stuče, njegovo on. Pojavljivanje im oduzima barem 2% glasova. Ne, on je jednostavno čovjek koji ne može da izdrži da ćuti, razumeš? I on bi da progovorio na lakat. Ma šta ti je? Pa, mislim, nisim da nisi u pravu. Sada misliš da je toliko jak bio pritisak da je on morao da odstupi? Naravno, 3,5 meseca, brate. A imamo i dokaz za to. Jesi vidio ko je potpisan na RTS-u? Znači, ovo što ste gledali, ovo je prilog RTS-ov gde se citira i u reči Aleksandra Vulina, ali dole u potpisu piše Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije. Ne, znači, što znači da je Vučić pisao tu ostavku. Pa jeste tako. Pa, i zanimljivo je da je Vulin pisao ostavku. Ja mislim da bi ona bila drčnija. Mislim da bi bilo, slušajte, ja znači, ne želim da Srbija trpi pritiske zbog mene i povlačim se s ove pozicije da bi Srbiji, naninu, ja. Da bi bilo lakše. Ne, bez taj naninu. Dovoljno je ovo. Ali ako se pažljivo čita ovih 40 redova prokenjavanja, ti ćeš u stvari da vidiš jednu ostavku koja je rekla, evo, ja ću da podnesem jednu od svojih glava kao žrtvu srpskom svetu. Zašto? Da bi pritisak SAD bio nešto manji. Znači, ne da bi pomogao se, nego, brate, ako možete, malo smanjite pritisak, jer pod tim pritiskom je prvo izleteo, kako se zove, Radojičić, 24. A sad je izleteo i ovaj. Znači, 12. jula su Amerikanci uveli sankcije Aleksandru Vulinu. On je izdržao nekako do noći veštica. Dan posle ili dva je podneo ostavku. Znači, to su 3,5 meseca. Pritom, smo u ovoj emisiji lepo molili kolege iz Danasa i sve ostale. Znači, kad čujete glasine, evo samo što Vuli nije otišao, ćutite. Nemoj da se pecamo pa da pričamo o tome, jer oni onda za inat će da produže njemu politički život još 2 nedelje. A o, to je nama... Nama, brate, nekima je to zaista bila saksija na glavu. Ali, Mare, mi sada... Što, izvini, Nenade, samo da završim i tu misao. Nemoj da misli neko sad kao... to je slučajnost, brate, što je on podneo ostavku, što smo nas dvojica u studiju. Znači, ljudi su... Totalno, što sam ja rešio... Na pruženu ruku... režima, mi smo odreagovali ovako. Pa ne, mi smo se već dogovorili da će to tako biti. I onda je ovaj podneo ostavku, na našu sreću. Jasno. Ali možda je podneo ostavku da bi bio loose cannon. Znači, znaš, da oni ga pustili, rekli su mu, okej, dobro, ostavka, idi sad tamo u žbunje, naoružaj se i vrebaj Jakulačina, ja Vidojkovića, ja obojicu kad odu na onu tamo jagnjetinu ispod Sača, što ćemo ići u želeo sam gore samo haringa. I eventualno losos. Ti užas. Međutim, mi smo, Mare, sada došli u situaciju... Posle snimanja. Mi smo došli u situaciju da sad imamo upražnjeno mesto šefa BIA. I ja bi, kako? Ja bih apelovao na našeg predsjednika da se to pitanje što pre reši. A ko će to biti? Ne? I ja u ime DLZ-a sa slobodom da predložim da na to mesto dođe kvalifikovan čovek. Zlatibor Lončar? Ne. Ima mnogo zbiljnijih igrača. Ko? Ja mislim igrača koji se dokazuje na terenu, koji ima razumevanje za patnju srpskog naroda na Kosovu, skoncentrisan je na to. Ja predlažem Milana Radojičića. Nenade, to je odlična ideja. Ja mogu samo da se složim. Ima pošto, bolje. Pošto postoji opasnost da možda i Milan Radojičić je pušten s lanca da u nekom žbunju vreba nekog tebe ili nekog ko zna koga, mene, ne daj Bože. Oni su sada u ovoj fazi nepredvidljivi i izuzetno... Ali, Mare, ti i ja smo Srbi, a on nije protiv Srba. Njemu su neprijatelji Albanci na Kosovu. Ko? Radojičiću. I on će da svu svoju energiju i svo svoje bezbednostno znanje i umeće da iskoristi za rešavanje problema sa Albancima, a ne sa nama Srbima, razumeš? Ovaj bre srpski svet stvarao bre na Kubi, na Kipru, na,
u Japanu... U Republici Srpskoj, izvinim, molim te. A ovaj je skoncentrisan na Kosovo. On je tamo, bre, kuću svoju ostavio, bre. On treba da vrati onu kuću. I ne samo to, kuću. I ne samo to, Nenade. Nego njega, onaj narod gleda ko gleda, u Bog. Gleda, bre, ko u šefa ko bija, u bre. Ko u šefa... Pravo si, podržavamo predlog. Predlog. Možda će da ide znači, u naslov znači, epizode. Mi ne, čak ne imamo da. Dva predloga u ovoj emisiji. Dve ideje koje molimo predsjednika Vučića. Nas na listu. Nas na listu, nas na listu. Marka i mene i Milana Radovičića. Za šefa bija. Za šefa bija. I kada bi Marko i ja bili na listi, mi nikada ne bi dozvolili da se ovako postupa sa predsjednikovom porodicom. Sram vas bilo. I za to su mi krivi otac i majka. A otac mi Anđelko Vučića nije Fahri Musliju. Sram vas bilo, lažovi jedni. I na to nikada ne reagujete, na to niko neće da reaguje. A to im je politika, jer to ponavljaju svaki dan. To su mi u Skupštini govorili. Profesionalni mediji Dragana Šolaka ne mogu da padnu niže. Vođeni bolesnom mržnjom prema Aleksandru Vučiću, na najbedniji način u svoje blato probali su da uvuku ni krive ni dužne i članove njegove porodice. Tako je samozvani profesionalni list Danas objavio je na svojoj strani odvratan naslov ko je Musliju za kog Vučić tvrdi da nije njegov otac. Valjda misleći da će tako više da povrede Aleksandra Vučića pred celom javnošću, lažima su pokušali da dovede u pitanje moral poštene žene, majke i bake koja ima 79 godina. Nije bio film. To je bilo gore suđenje od haškog suđenja. To je bilo, dakle, javno čitanje optužnice i presude. Na smrt. Oni su juče pokušali, oni su juče osudili predsjednika Aleksandra Vučića na smrt. Možda će se nekom učiniti da preterujem, ali ne preterujem. Možda malo. Možda malo ponijelo ga, jel? Marić je to. Oni, kada, znaš, vide da možda gube Beograd, njima je to već smrt, znaš, politička ili bilo kakva. Nenad, molim te, razjasni mi, kako je došlo do afere Fahri Muslija? Evo, sad ću ti kažem. Pre svega da ti kažem da ja Fahri Muslija poznajem. Fahri Muslija je naš kolega novinar koji je meni jednom prilikom pomogao... Rekao, dosta bre, više s tim tračajima, bre. Ne, ti to rekao? Fahri Muslija je meni pomogao kad smo radili kolega iz PGP mreža. Jo. I ja radili smo intervju sa Hašimom Tačim. Hašim Tači nije hteo da odgovara na pitanje na srpskom, jer... Ne ume dobro da govori, znači ono ljivada, ljopata, nije htio da ga neko ismejava. I onda smo se dogovorili, taj kolega je snimao, ja sam mu postavio pitanje na engleskom, a Hašim Tači nam je odgovarao na albanskom i mi smo klimali glavom. I onda je Zoran Ostojić u autobusu pitao nas, isto kolega nekadašnji, pitao nas je, i sadašnji radi sa Komrakovim. Da, bre, on je kolega par excellence. On radi na... Onda nas je pitao, vi klimate glavom, otko znate šta vam je pričao i Fahri Musliju se ponudio, bio s nama u autobusu i ponudio se da nam prevede taj intervju. Ona mi čovjek stvarno preveo. Dobro, bre, Nenade, ja zahvalan... bre, jebo te, pitao sam znači, ti kako je postala afera. Da ti kaj da znam, znači znamo ga iz... Ja znaš i Anđelka, pravog oca. Ne, znam Angelinu. Dobro, dobro, znaš Angelinu, znaš Fahrija. Angelina i Fahri su radili zajedno mnogo kasnije. Vi ste svi kolege? Da, mnogo su kasnije radili zajedno pre nego što se pričalo o tome. Šta? Celu priču je pokrenuo ko? Ovaj Brkić. Milovan Brkić. Znači, to nema veze isti priča sa time. Ne, ali čekaj, stani. Znači, to je... Stani. Znači, čekaj, bre. Vest u Danasu je bila Vučićeva reakcija na šta? Na višegodišnja naklapanja i citiranja tabloida po društvenim mrežama da je Fahri Muslijo... Da mu je Čale, svi znamo znači to. Znači, evo, u DLZ, evo, sad ćemo u ovom trenutku se pretvorimo u onu emisiju... Velju Ilića. Ne, u onu emisiju... Velja Ilić je bio... Velja Ilić imao svoje argumente i Velja je rekao Velja da krv nije Ilić vodo. Je zaista preterio. I to je rekao emisiji krv nije vodo. Nije rekao... A kakve veze ima da. Komu je Čale, bre? Ne, čekaj, Mare. Mi se sada na trenutak pretvaramo u onu emisiju DNK i gde svečano potvrđujemo u DLZ nikada Anđelko tako... Čale. Anđelko, da, nikada to nismo dovodili u pitanje. I niče. Mi i nikad nismo pali na taj trač i nas to uopšte ne zanima. Tako je. Znači, naš koliko prvo... Mi ne diramo predsjednika u porodicu ni u jednoj varijanti. Znači, totalno... Nikad je nismo pominjali, niti ćemo. Zašto bi?
Zašto bismo, u stvari? Zašto? Zašto briga za njegovu pobedu? Šta? Da sad ja treba da krenem da pričam tračeve o Anđelku iz Bora i o topljenju bakra, ne pada mi na pamet. Ili o ekonomici novca. Da ja pričam o tračevima, o tome kako baš urednica Vesti nije sedela te noći u studiju kad je bombardovan RTS, nego su sedeli svi drugi pa su izginuli, neću, nije moj posao. Tako je. Kad smo mi tračarili? Mi nismo trač rubrika. Mi smo ekskluzivni elitni podcast. Evo i sad smo napravili taj podcast. Mali samo iskorak da budemo taj DNK, da čisto... Da podržimo Anđelka. Podržimo Anđelka i da podržimo ljudi stvarno. Nađite neku drugu foru da zezate Vučića. Ono što nije korektno je, nađite neku drugu foru, slepci, glupi, da maltretirate danas. Da. Zato što je danas preneo... Nije rekao, danas je samo rekao... Da, ček se i onaj bre klošar što čita vesti izbunio. Znači, danas je samo... Ona budala bre, znači, danas je samo rekao ko je Fahri Musliu novinar, za koga je Vučić rekao da mu nije otac. Tako je. Mislim, šta je tu? Mislim, po meni... Uvek vredi pratiti šta predsjednik govori. Po meni je danas uradio dobru stvar. Naravno. M je potvrdio ovo što smo i mi potvrdili. Nije ušao u tu priču. Ta priča se raširila među narodom. Krajnje bez veze i nepotrebno. To je kao sada pričamo ko je otac. I onda ovaj osuđeni kriminalac i robijaš Dragan J. Vučićević. Da. Priča o pokušaju ubistva. Ubistva, pa si to naučio u CZ-u, druže? Jebo, za 24 pa nemoj... sata, čoveč. Pa šta ti je? Vrati, stvarno su pravo... Da li si posećivo neku psihološku savjetovalište? Ima... Odmah čim dođeš u zatvor, valjda tebe povedu ne kod psihijatra. Ne samo to, nego kad izađeš iz zatvora i odeš Moni odmah prvo... Trauma tako ode, je. Da. On je čovjek prošao traume, se... vidi se, vuče traume iz zatvora, znači, i zato lupeta. Znači, ali nemoj Vučiću, da se... Vučiću, da se razumemo. Tebi gori Anđelko pod nogama. Tebi gori pod nogama i jasno je šta radiš i šta pokušavaš. Neće i okej, okay, to se prima, proći će ti, ne. Prima se kod budala, ali da ti kažem jednu stvar. Doći će tebi beli listići glave jednog dana, nemoj. Kako? Nemoj mnogo da brineš o tome, jer ovo sve što radiš, radiš da Šešelj, Anđelko, ovo, ono, danas, ovo, ono, klošari, levo, desno, ološi i tako dalje. Čoveč, pusti bre, uživaj u životu, brate. Imaš žive i zdrave roditelje, imaš divnu decu. Uživaj bre u životu i... Odstupi, brate, idi do kioska. Kupi novu, vidi. Kupi danas! Evo, vidi Šešelj, Toma. Evo, i ovde Šešelj i Tome. Ne, ovde još bolji igrači. Evo ga Vulin, otišao sa gledala. Pa ne, gledaj još bolji igrače ovde, ovi, da. Kakve novine. Kakve novine. Idi Vučiću do kioska, idi da je u Vučićeviću. Evo, vidiš ovde, gledaj, pa čak su ti nacrtali kako si igraš sa debelim. Tako je, to nisu oni, ne pišu tu imena. To su neke karikature koje samo liče. Evo i ljude. Ovo vidiš kako je lepo. Idi bre. Korak se razvaljuje. Ja bi ovo, kupio i ja bi svaku ovu karikaturu uramio. Ja svaku svoju ovu kolumnu uramio. Znači, ljudi moji, nije nam lako, neće nam ni biti sa ovim čovekom. Šta oni rade i na šta su sve spremni. Oslobađamo Beograd, Nenade, brate, nema druge. Vidjet ćemo i Magareće kutku, da. Ono. Ali, ajmo mi na kratku na ono pauzu, ono naše što bi rekao Kesić, i vraćamo se u studio gde ćemo razgovarati sa našom gošćem. Dobar. Loš. Zao. Braći i sestre, 277 DLZ. Naša gošća ponovo u ovoj emisiji... Producentkinja, autorka filma Aleksandar Vučić, Putinov Bambit. Ko sam dobro zapamtio... Putinov Bambit. Bandit. Jovana Polić! Ej, čao! Dakle, iz JSP produkcije, direktno Jovana. Znači, odmah da ti kažem dve stvari. Prvo, film sam... onaj YouTube ima onu foru da ubrzaš puta dva. Nije dovoljno. Koliko je film jeziv. Ja horore volim, ali ne po istinitim događajima. Ti sad ko Bakarec. Ja ti se kunem. Ne, teško, naprotiv. Bilo mi je jako teško da gledam ovaj film. Gledao sam ga iz više puta, ružno sam sanjao. Bilo je stvarno odvratno gledati i podsjećati se ko je i šta je i kakvo je čudovište Aleksandar Vučić.
Dakle, hvala ti, ono, e baš ti hvala. E baš ti hvala što nisam spavao. Da, i druga stvar za Vučićev šah, i tu ćemo da završimo uvodni deo. Imam čoveka, dakle, svedoka, koji je pobeđivo Vučića u šahu, dobre, dok su bili... Da, čuti, nije bitno koji. Nije bitno koji, to je izvor. To sad vidiš opasna tema. Da, dobro. Mi smo Vučić Putinov bambit. Zbog šaka se gubi glava. Razumeš, šah je sad naš, ako neko kaže Vučić ne... E, ovaj ga je rasturo ko pacera najgore, pritom je 5 godina mlađi. U svim tim mlađim kategorijama. Kažem, bio mi je, oni su iz istog kraja, ovaj ga je razvaljivo. Kažem, ovaj pojma nije imao. I onda je valjda su mu ostale te traume i onda on sad se... Možda ga Šešelj naučio, ne znam. Ali zašto, Jovana, ste napravile horor. Zašto? Zašto moramo da se posjećamo? Što nije bilo neka romantična priča? Koja mi je? Da. Pa koja mi je cina grupa? Ako hoćeš. Ja bih Vidojkoviću volila da živim tu gde ti ordiniraš. Pa da ne moramo da pravimo ovakve filmove. Međutim, mi živimo u Srbiji i to je jedini odgovor. Mislim, u Srbiji danas, ovako i Srbiji danas. Prebivalište isto u Srbiji? Jesu, samo prebivalište i evo, povremeno ovako upadneš ovde. Nije biti svaku epizodu do izbora. Ne odaj. Pa posle izbora, znaš šta? Evo, znači, dragi gledalci, ako želite da Marko Vidojković ostane posle izbora u studiju, izađite na izbore i zaokružite adekvatan broj, a da nije 1, 2, 3 ili 4 ili tako to. Okay. Dobro, nego samo da se vratim na početak, odnosno tvoju najavu mene. Bambit. Čekaj, polako sa šahom. Prvo najavu mene. Dakle, ja jesam ko-autor filma. Ko-autor filma zajedno sa Sanjom Lončar. I celim timom koji nije bio mali i koji je bio jako značajan. U porotu ste imali za jadnog predsjednika i praznu stolicu. Tako, i porotu, i sud, i preki sud, i električnu stolicu i sve ostalo. Evo, kaže Bakarec, koga sam pomenula, kako je to horor film. Ja se slažem. Evo, ja se slažem sa Bakarecem, ali to nema veze sa nama. Znači, to je horor film zato što mi zaista živimo horor. I mi smo samo poređali činjenice i prikazali zapravo u kakvom hororu živimo i to nije film, to što mi živimo. Bilo bi super da je to samo nekakav film. To je ono što mi živimo. A što ste to uradili baš sad? Da li želite da... Teorija zabere. Da li želite... I to na dan početka predizbora. Da, sram vas bilo. Zašto? Podsjećate narod kakav mu je predsjednik. Tako je. Sram vas. Podsjećate one babe iz naše Laku noć kakav im je predsjednik. Evo, ja se ne stidim. E, kaži mi, kako komentarišeš to što je deo javnosti stava da je ovaj film u stvari dobrodošao Vučiću u kampanji? Ili je to pokušaj vađenja njihovog? Ma, mislim, ja ne znam ko to kaže da je ovaj film dobrodošao Vučiću, s obzirom na činjenicu da ako je dobrodošao, ne vidim što onda rade ovo što rade. Tako je. Evo, ja sam sad pogledala pre nego što sam ušla u studio. Mi imamo za nekoliko dana, evo, 5-6 dana od emitovanja i nekoliko dana pre emitovanja, pošto je kampanja protiv filma krenula i pre nego što je emitovano. Znači, mi smo emitovali u četvrtak, kampanja je krenula već u nedelju protiv filma. Dakle, mi imamo do ovog trenutka više od 500 medijskih objava negativnih o nama, filmu, N1, United Media i svemu ostalom. Dakle, prosto je neverovatno da, i mislim, i sve je iz istog ešalona. Prosto je neverovatno da se da to ide u korist Aleksandru Vučiću, a oni to rade. Kolika je gledanost filma, izvini, samo te prekinem, u ovom trenutku? Da li je to uticalo na gledanost? Više od pola miliona ljudi je... Skoro išlo malo pa kod DLZ. Tako je. Više od pola miliona ljudi je pogledalo tu osnovnu verziju. S tim što imamo na YouTube-u i verziju na engleskom jeziku za strance, koje je pogledalo za 2 ili 3 dana više od 50.000, dakle, nekih ljudi koji ne govore srpski jezik. Jezik, da. Da. A koliki vam je ovaj rating bio na televiziji? Ne znam. 25. 300. 300, ali ja sam sigurna da je više
miliona ljudi pogledalo. Jer ti kad kažeš više od pola miliona pregleda, to ne znači više od pola miliona ljudi. Zato što gomila ljudi gleda u nekoj kući gde ima dvoje ljudi, troje. 20 gleda, se skupi pa gleda Dobar Lož. Mi se to množimo sa 20, jer dođemo 17 miliona. Da li misliš da je... Pomnoži mi ovo, 550.000 plus ovi koji su gledali ovaj share od 20 i ostalo. Da li misliš da je ova negativna kampanja pomogla ili ljude koji su na Vučićevoj strani jednostavno baš briga? To je ono što mene zanima. Koja je bila ciljna grupa ovog filma? Da ne birate predsednika. Ciljna grupa je, sem što nerviramo predsjednika, ciljna grupa su svi, pre svega mladi ljudi, i zato smo i pravili film tako da prosto bude jasno svima. Dakle, mladi ljudi koji se ne sećaju ni 90-ih, odnosno momenta kad je Aleksandar Vučić postao politički akter, ne sećaju se ni početka 2000-ih kad je bio u opoziciji, ni kraja 90-ih kad je bio na vlasti. I to su neki ljudi koji recimo danas će možda prvi put glasati, koji danas prvi put imaju šansu da ne žive u zemlji u kakvoj mi živimo već prilično dugo. S druge strane, ovaj film bi trebalo da, i zato imamo i tu englesku verziju, bi trebalo da vide i neki ljudi koji su van ove zemlje, koji ipak imaju nekog uticaja na vlast, da im postane jasno kako mi zaista živimo, da je on zaista žrtvovao demokratiju u ovoj zemlji zarad nekih drugih stvari i da su zapravo i neki ljudi sa strane tome doprineli. A kako komentarišeš to da si ti tim filmom, ti koleginice Lončar, da ste vi tim filmom u stvari pozvali na ubistvo predsjednika? Ili da. Ono, to je sada nešto što svi govore, od Vučićevića do Vučića. Ima užasnih stvari od toga da samo nismo izabrali kojim ćemo metodom da ga streljamo. Da li će to biti izbliza ili ćemo nekom automatskom puškom, nije, valjda da. Nije, to je pokušaj ubistva visokim pritiskom. Znaš da je on nervčik, pa znaš, ono, to je, ako je stvarno toliki pacer da se nervira... Što niko nije napisao ili rekao. Mene zanima što u filmu nije tačno. Pa sve je tačno, ali dakle imamo to, pokušaj ubistva. Imamo neku ogavnu stvar sa kojom je krenuo onaj pevač Željko Joksimović, da je na tabli krv. Mislim, stvarno neko ko pogleda, makar i ovlaš tu tablu, vidi, to je jedna stara, lepa tabla sa nekim lepim figurama i tako dalje, koja je malo izdrana, pa ta bordura ili kako god se to zove, sa strane nije skroz... To se uopšte pravdaš, zato što... Ali je odvratno je. Da, ali treba da se setimo s krvi koja jeste prolivena zahvaljujući stranci Aleksandra Vučića i njihovoj politici. Znači, ako ima krvi na tabli, to sigurno ne sugeriše na tu krv, nego na 500 muslimana za jednog Srbina ili šta već bilo. Ali oni govore o tome da je to očigledno krv Aleksandra Vučića koju mi želimo, pa zato je i ta pištolj, puška... Ali pazi Željko Simović koji se javlja. Ali malo li je para primio Tanjug od države. I onda ona jadna žena koja radi na... Sadi sad ti, Željko, ajde sad ti reci da je to... A ne, Željko je to iskreno emotivno doživeo, pa je ovo to tako napisao. I onda to reciklira ona jadna žena koja radi na Pinku vikendom, ono jutro, koja se zove isto kao ja, preziva drugačije. Hvala Bogu. Uvažena koleginica. Uvažena koleginica koju zloupotrebljavaju, jeli? To je najjasnije. I onda ona to dva dana reciklira takvu informaciju za auditorijum koji nije mali. I onda mi dobijemo to da recimo neki profil na Facebooku koji se zove Srbija objavi ko je autorka antisrpskog filma Jovana Polić. Kako bih vam rekla? Ali, mislim, ova zemlja je i malo moja, što bi rekao Bjelogrlić. Dobro došla u krug. Da, dobro došla. Bolje vas našla. Ti prijatno. Super mi je. Kako ti je? Kod vas mi je odlično. Ne, mislim, kada krene tako, ali nije prijatno. Pa naravno da nije prijatno. Nije prijatno. To je ovo što sam sad htjela kažem. Znači, što bi rekao Bjelogrlić, ova zemlja je i malo moja. To što ti imaš kritički stav prema Aleksandru Vučiću, to ne znači da je to napad na Srbiju, niti da je antisrpski bilo šta. Mislim, to što on misli da je država on,
To je sa jedne strane. Ali nije Srbija on, niti je on Srbija. Jovana, vi ste napravili film koji pošteno prikazuje Aleksandra Vučića, onako kakav je odvratan, čudovište u ljudskom obličju, svaka čast na tome, ali sada plaćate cenu. Da li se osjećaš ugroženo? Pa ne osjećam se najprijatnije. Mislim, ni Sanja ni ja se ne osjećamo najprijatnije, jer to je direktno targetiranje. I sad, kad ja kažem 500 objava, ljudi, 500 objava za nekoliko dana. Mislim, nas dve smo se slikale u tom filmu. Na Pinku se vrte ti snimci. Izaći ćemo na, mislim, izlazimo na ulicu. Da, kako bih rekla. Tako to ide. Da. Kako bi... vidimo se sa... Mislim, da, neće nas to zaustaviti da radimo svoj posao. Naravno, mi sve vreme samo radimo svoj posao. Isto kao što ono kad ljudi kažu kao svaka čast, bravo, na hrabrosti, bla, bla, bla. Ma nije pitanje hrabrosti, ja radi lupam posao, pečat bre, u pošti ako mi je to posao. I to je to. A mene zanima jedna stvar iz filma. Izvini, Vulin, samo se... Rekao sam ti kad smo se dogovarali za ovo gostovanje. To su Vulinovi. Spomenuo sam da ću ti ispričati jedan deo koji si ti samo načela u svom filmu, a to se tiče ispraćaja Vojislava Šešelja u Hag. Ja sam... Sa suzama u očima. Ali nastavak te priče nisi ispričala. Aleksandar Vučić je došao zajedno sa svojom porodicom i Toma sa svojom porodicom i oni su ušli u onaj deo sa Vučićevom porodicom. Priča iz prvog lica. Meni je redakcija poslala u taj avion da radim intervju sa Vučićem, sa Šešeljem kao poslije intervju na Slobodi. I ja sam vidio svojim očima kako je Vučić plakao. Ono što je mene tu onako... Ganulo. Ne ganulo, nego me iznenadilo, je bila Šešeljeva reakcija. Znaš ti kako Šešelj ume da opsuje? To svi znamo. On je tako pred tim ljudima tamo, svojim najbližim i njihovim, opsovao Vučića, da mu je rekao svašta i šta je i kakav je. Kako? Šta mu je? On plače, zbog suza ili šta? On plače, a njegova deca ne plaču. Znači, Aleksandar Vučić je bio jedini čovek koji je plakao. Pa evo, i onda se posle pitaš šta će Šešelj na Beogradskoj listi. On je rekao njemu, skloni se tamo, te ne gledam, deca mi ne plaču, a ti mi plačeš. Je li tad bio glumac, misliš, ili je tek kasnije postao? On nije glumac, on je jednostavno budal. I budala tako reaguje. Mislim, ja se izvinjam što tako mislim o našem predsjedniku, ali šta da radim? I on izmisli za danas da smo mi ološ, pa ne bih da mu... I gore stvari je pričao. On je neko koji je bio u stanju da mumla. Znaš ono kad su mitinzi Srpske radikalne stranke, pa ono spremte četnici, njima je tako počeo. Oni mumlaju. To kao onaj uvod u pesmu. Tuga kao takva. Tamo plače, onda ovde se veseli. Mislim, to je jednostavno neko ponašanje koje ja ne mogu kao novinar da objasnim, ali sam poprilično bio siguran i te suze su se već pojavili na onom mitingu, ako se sećaš, na Trgu Republike, kad je Toma Nikolić rekao, ako neko vidi Zorana Đinđića, neka mu kaže da je Tito imao problema sa nogom. On je već tu bio malo kenjkav, a na aerodromu to je bila bruka i sramota. To je Šešelju bilo neprijatno koliko je on plakao. Da li mislite da Vučić i danas plače? Mislim, da li je plakao možda zbog ovog filma? Da li je gledao i plakao kada vidi takvu retrospektivu samog sebe? Pa možda plače nad svojom sudbinom. Pa ne, da plače, znaš ono, ja da neko napravi retrospektivu, ono što sam ja radio, ja bi se smeo. Kako je budala. Kakav god, to je si ti. Pa da, mento. Ali on... Da li plače? Da li je plakao gledajući Vučić, Putinov, pa ja ne znam, valjda je plakao nad sobom. Mislim, ne znam. Ste vi napravili... Ne znam šta da odgovorim na to pitanje. Ja sve vreme zapravo mislim o Aleksandru Vučiću kao čoveku koji gleda samo sobstveni interes i ono što može da mu ugrozi interes jeste... I onda se rasplače. Pa da, nešto što gde bi mogo da zasuzi. Ne, on će da zaplače da bi dobio... Sada će da zaplače da bi dobio... glasove.
Pa da. On je sada spreman i da zaplače da bi dobio. Zašto vam se podvukla greška u naslovu? Dakle, piše Gambit, a treba, Nenad je rekao, bandit. Državni bandit. Aleksandar Vučić, pa državni bandit. Pa zato što bandit nema veze sa šahovskom. Kako? Šahovskom igrom. A pa to je kao. Aha, ali možemo mi da stavimo u naslov Aleksandar Vučić, državni bandit? Bandit. Može. Može, a? Nije loše. Šta? Stavit ćemo nije citat netačno. Kao da si ti... Eto, je kao rekla i za opet je Jovana Polić briljira. Ono kod one dvojice ludaka, kod kojih jedan bio kod Đilasa na Sešelima. Da, a kako opa. Je? Kako se čuvati... Mauriciusu. Nisi slušao prvi deo emisije. Moguće sačuvati... Znam, bila sam. Kako je moguće sačuvati mentalni sklop svoj, a radiš nešto ovako? Jer o čemu se radi? Ja ne znam kako je u filmu, u dokumentarnom izražavanju, ali za jedan televizijski prilog ti po pravilu moraš da imaš 6 puta više materijala od onoga što ćeš da emituješ. To nije samo dva sata. Ne, ne, za film ti treba puta 100. Kako ostati normalno? Mislim, mi smo ovo radili mesecima i ti u stvari mesecima gledaš, čitaš, slušaš i ne ostaneš normalan. Meni moja vera kada preteram kaže, ej, Vučiću, smiri se. Kaže, počneš da ličiš na Vučića. Ne, mi stvarno ne radimo 25 sati dnevno, ali realno smo ovo radili dugo i nije bilo lako i naporno je i nemam pojma jesam li ostala normalna kad sam danas kod vas, ali eto. Ne, reakcija na film je bila očekivana. Da, to zaboravih malo pre da kažem. Dragoslav Bokan nas zove Gambićanima. Divljim plemenom ljudoždera. Da, to tako sam da, vidio. Eto, To sam vidio, ali stvarno, nisam teo... Stvarno, neki ljudi moraju da idu u penziju u jednom trenutku. Či, znaš, mislim ono... da sigurno da je to baš za penziju, da je on baš za penziju ma samo. Ma da, nije, jest. A, misliš šta? Nije samo za penziju. Znači, to je penzija sa košuljom. Tako je. To je penzija. Gambićani, pleme ljudoždera. Pleme Vučićoždera. Divlje pleme. Divlje pleme. Da. Tako da, ne znam, mislim, film je stvarno ostavio dosta utisak na populaciju. I ono što je zanimljivo, to je bila ta interaktivna komunikacija tokom filma koja je trajala. I to, plašim se da je nešto što Vučić, a i njegovi saradnici i svi drugi nisu shvatili. Da li očekuješ... Ma shvatili su. Misliš? Samo što oni to ne mogu prosto da... Svare, tačno. A da li očekuješ sada... da će ta strana da napravi neki film. Ko što je bilo Nomad Progon kad smo radili Vladaoca. Da sada bude opet neki uradak u produkciji, nepotpisanoj produkciji. Vučić je pre emitovanja rekao da moramo da budemo spremni na odgovor. Da li je to ovo što danas rade? Dakle, danima na svim nacionalnim frekvencijama, na svim svojim kanalima koji nemaju nacionalnu, već kablovski su i tako dalje. I u novinama, naravno. Da li je to ili stvarno spremaju nešto? Mislim, daleko su izbori, pa misle valjda da je okej da do izbora nešto urade. Nemam pojma, ali me ne brine. Mislim, šta god da naprave. Ovo je... Mislim, oni ne mogu protiv činjenica. Ovde su samo činjenice. I činjenice ovde govore o Aleksandru Vučiću. Oni šta god da naprave, može da bude propaganda, ali kako god. Ima odgovor. Predsjednik ima odgovor. Predsjednik uvijek ima odgovor. Nemoj misliti. Pa, i toga ima u ovoj emisiji. Da. Imaće samo sekundu pre emisije. Ajde, vidimo. Pošto smo već pri kraju prvog tog dela, hoću samo da te pitam ovo u vezi sa aktuelnom situacijom. Vidiš li ti kao novinar koji radi to što radi, da li ti vidiš posle 17. nešto svetliju budućnost Srbije ili ne? Ne vidim, ali se nadam. Dakle, nisam to kao sad vidovita pa da mogu da znam, ali se iskreno nadam da je ovo zaista, ako ne kraj, onda početak kraja režimu Aleksandra Vučića i da nakon 17. decembra ćemo imati
ako ne na svim nivoima, onda u Beogradu i nekim još gradovima formiranu, makar tu takozvanu tehničku vlast, kako god se zvala. A ja verujem da postoji šansa i na republičkom nivou. Još jednu stvar samo. Film je posvećen između ostalog i Slaviši Lekiću. On je bio naš gost dva puta ovde i bio je nam i predsjednik našeg udruženja. Ti ćeš me ispraviti, 9. novembra je godišnica. I možda ne bi bilo loše da se... Ko autor kojih vaših uradaka? Slaviša, Sanja Lončar i ja smo 18 godina radili zajedno. Dakle, od statusa u kom si i ti pisao do produkcije. Poslednje što smo uradili bila je prva sezona serijala Junaci doba zlog. Preko svega ostalog, od Vladaoca do, ne znam, Pada haških begunaca i tako dalje. Dakle, mi smo 18 godina radili zajedno i ovaj film smo krenuli da radimo zajedno. I tada smo, Slaviša je još bio i živ i zdrav, tada smo snimili nešto intervjua, krenuli da se pripremamo za rad na ovom filmu, jer smo mi još kad smo završili Vladaoca najavili film i tada smo krenuli da radimo, no desilo se život što se desilo. Ali eto, mogli bi 9. da bude, da se ponovo reprizira film i da na taj način svi zajedno odamo i počast našem i predsjedniku i kolegi i čoveku koji je na neki način i dao svoj lični pečat Borču. Ovoj emisiji. I, nažalost, nije dočekao slobodu koju se mi nadamo 17. decembra. Da, ne premijeru, to i nije mnogo bitno koliko je bitnija ta sloboda o kojoj smo se svi borili. Nastavit ćemo razgovor u Magrećem kutku, a Jovana, za razliku od posljednjeg puta kada si bila ovde, mi imamo obavezu prema regularnom telu države Tunguzije. Smo tamo, Marko i ja, registrovali našu emisiju. Naše offshore kompanije, da. I nama je naloženo da u svakoj emisiji minut do dva moramo da pustimo reakciju našeg predsjednika na ono što je čuje vidu DLZ-u. Da ga čujemo. Šah je život. Možete birati da li želite da počnete kao crni ili beli i na osnovu toga odabrati način otvaranja. Ali u Srbiji, za razliku od celog sveta, otvaranja su drugačija. I dok se Dragan Đilas i njegov prijatelj Šolak otvaraju tako da štite sebe i svoje milione, krijući se iza Evropske unije, NATO-a i Amerike, žrtvujući građane Srbije i pre svega kraljicu Srbiju, moja otvaranja su takva da ja uvek prvo žrtvujem sebe i učinim sve da zaštitim, dragi građani, vas i kraljicu Srbiju. Dok me na sve moguće načine pokušavaju sabiti u ćošak i pobediti, ovim putem im poručujem, to vam neće proći. Za razliku od vas, draga Jovana, ja imam biografiju. I za mene su dela koja govore. Za mene je narod Srbije koji me podržava. A ko je za vas? I za vas su ljudi koji vas plaćaju da me napadate. Plaćaju vas hiljadama i hiljadama eura koje su oteli od građana Srbije. Vaša politika se svodi na onu staru uzrečicu: ubi udikat, qui accusat vis, non lex valet. E pa neće vam to proći, jer ovo je Srbija. Šah, mat, gospoda. Evo nas u Magrećem kutku, 277. izdanje Dobar, loš, zao, a mi smo imali priliku da vidimo reakciju našeg predsjednika na sve ovo što se dešava. Ja moram da, dakle, moram da intervenišem sada i da prvi put kažem da se zahvalim, dakle, našem drugu Čodi koji radi ove priloge, zato što se dosta vas javljalo
koji ga mrzi. Znači, ono, ljudi su u fazonu kao, šta je kao? Dosta više to Vučića. Nekoliko gostiju je polemisalo sa, njim, sa imitatorom Aleksandra Vučića. Dakle, Čoda je očigledno dosta dobar u onome što radi, duhovit je. Morate znati, dragi gledalci, da Čoda trpi velike probleme i pretnje zbog onoga što radi. Dakle, ovo se uopšte ne dopada, koliko s vama se ne dopada, to je već stvar ovaj smisla za humor, ali stvar je u tome što oni kojima je namenjeno vrlo dobro kapiraju kako ih Čoda zeza i kako karikira njihovog predsednika. Dakle, molim vas, malo razumevanja za Čodu. Reći ćemo da skrati na minut, mislim. Da, malo je minut, to. Okay. Ove, da. Jovana, ti nemaš pravo. Da, nemoj polemisati sa Čodom. Nemoj sa Čodom. Ali ćeš zato imati ne, priliku. Ne, a samo hoću da kažem, ovo da zaista nije tužno, bilo bi smešno. Jer ovde nema ničeg smešnog što je čovjek kao satiru napravio. Jer mi to doživljavamo na dnevnom nivou. I to nije, mislim, ne samo mi. Ovo Vučić mislim, ovako da ne reaguje, to je on. To u stvari je on. Tako je. I to nije danas Aleksandar Vučić. To je Aleksandar Vučić od 90-ih do danas. Tome služi imitator. Ali, znači da iskarikira i ono kako jeste. Dobro, zna se da su naši gledalci malo brzi na okidaču. Koji voditelji, ali da vidimo, a i gosti. Da vidimo da li smo i mi brzi na okidaču, jer se spremamo da prokomentarišemo na što je čovjek sve spreman zarad mrvicu glasova. Napisali su, za one koji ne znaju, da sam demontovao da je izvesni gospodin Fahri Musliju, moj otac, želeći da kaže da u stvari on to jeste. Ja sam ponosan na svog oca i mnogo je bolji od mene i mnogo sam toga od njega naučio, na svoju majku. I znam koliko je poštena, časna i odana bila i njemu, i porodici, i državi. I još jedan put da vam kažem, moj otac je Anđelko, ja ga volim beskrajno i sačuvat ćemo sve porodice u Srbiji i sačuvat ćemo Srbiju od vas, neodgovornih, od vas, progonitelja, od vas koji biste da srušite sve što je ova zemlja napravila. Da, Čoda ga stvarno previše dobro imitira. Znači, kao da sam dva puta za redom gledao Vučića. Čodu. Pa da, ovo Čoda bi je sad. Da. Šta je ovo? Kako komentarišeš aferu, dakle, koju je ovaj napravio... Na što je ti čovjek spreman da slika oca do 80 godina? Izvuko je Ćaleta, brate, kao što je Kevu isto izvlačio. On voli da izvlači te nesrećne ljude koji su članovi njegove porodice i da ih maltretira. Dakle, on je izgovorio izvesni gospodin Fahri Musliju. Mene uopšte ne interesuje ko je izvesni njegov otac. Mene ovdje interesuje zašto maltretiraju tog čoveka. I pritom ne mislim na oca Aleksandra Vučića. Nego na fakt, to se zaboravio da kaže Mare, upravo je Jovana. Mislim na našeg kolegu. Nepravedno maltretiraju njega, maltretiraju njegovu porodicu, maltretiraju sve ljude iz njegovog okruženja. Mislim, čemu to? Pritom, ovo nije priča danasa. Ovo je priča koja je stara 10 godina, nemam pojma, Milovana Brkića, koju po potrebi izvlači u prvi plan Aleksandar Vučić. A onda svi ospu paljbu na neki danas. Mislim, odvratno je ovo što rade i medijima, i danasu, i celoj javnosti, ali pre svega našem kolegi Fahriju Musliju. Da. Da, mislim, uopšte me ne interesuje ni Aleksandar Vučić, ni njegova porodica u tom kontekstu. Apsolutno. I kažem, ostao sam dužan, to je u prvom delu da kažem da stvarno je čovjek potpuno nevin u celoj ovoj priči i izvučen. Samo pričaš i onda izgubiš nit. Pa da se to šta da radi. Lakše bi mi bilo da nisi tu, razumeš? Ako imam tremu neku... Ček da kažem. Aleksandar Vučić ima potpuno pravo da maltretira članove svoje porodice ako oni na to pristaju. I to se nas kao građana ove zemlje ne tiče. Meni je malo žao. Meni je malo žao. Izvučiš bre Anđelka i Adam, bre, vidiš da on zaslužuje. Meni nije, šta mene briga, to je... On je zbog ove emisije maltretirao i svoju majku. Bude ti žao, jer te napadaju opet. Žao mi je. Žao članova porodice. E ti je žao kad odeš negde u goste kod nekog, pa te ne ponude da jedeš? Da.
bude ti žao. I Marku bude žao isto. Svi, to se redko svima kada nam je žao. Redko se to Marku desi. Taj znak da ide. Ko je našao da priča? Evo, a se nađe sigurno neka koji, majka čovjek koja ponudi. Čovjek koji nije omašio takmičenje u pravljenju čvara. Mislim, bio i sada kad je duvo ovaj orkan. Mislim, gledao kako oni mute čvarke, a duva im orkan kod nisam, Bačke Palanke. Ne smije da se približiš tamo. Tamo, debri, tamo, tamo, tamo Vulin, da. Tamo vidi bre, tamo nije, familija. Tamo familija. Ali išao je na čvarke u Valjevo. Ode na jagnje ispod Sača, na teletinu ispod Sača pre mitinga. Pa onda kao one bulimičarke se ispovraća u žbunju. Da, dragi gledalci, to se dešavalo dok nisam bio tu. Pa onda održi govor, pa onda na jagnje ispod Sača u Čaču. I onda Marko uvijek nađe da ima sede. Pa ti šta ja jedem? Leba i parizer, bre, druže. I to, jedan onaj samo. Jedan kolov parizera pojede. E, da, kad si rekao parizer, ljudi, sinoć sam doživeo u Šapcu. Ali neki izvine ovaj prilog. Doživeo sam u Šapcu da je čovjek seo i rekao, stao tamo u ideji i kaže, molim vas, dajte mi 7 šnitova parizera. Ali ovog jeftinog? Ili nekog oblika? 7.000 evra? Sve jedno kog. Kaže, toliko pojedem 4 ujutru, 3 uveče i to. Dobro, dobra dijeta. I dobro za debelo crevo. I to je dobro pokazatelj ekonomskog tigra. Tako je to kad si ekonomski tigar. I glasa verovatno za ovog državnog kandidata. Jok neće. Ali ajmo mi da vidimo kako treba biti čovek i kad neko ti zakuca na vrata, odmah ga s vrata pitaš jesi jeo nešto. Ja poznajem učiće u porodicu. Znam ih dugo godina, mi smo saborci. Čestit svet, pošten svet. Znate, kako njegovi roditelji reaguju na to? Majka, vidite nekada tu reakciju? Njegova majka je od onih majka koja vas prvo pita jesi gladan. Mislim, koliko god godina imaš, kako dođeš, a jesi jeo nešto, sine? A jesi gladan? Ne možeš da pričaš sa Aleksandrom dok ne pojedeš nešto. Ali, gospođo, kako ne razumete, ja sam na kolumbijskoj dijeti. Meni ne treba hrana. A i mi smo mare, mi nismo bre nikakvi drugare, nismo pitali Jovanu ili gladna je. Ne, nego on, to nije se do kraja. Ma nisam pitna ja. Sekli smo prilog. A onda Vulin uzme i izvedi kesu paradajza iz Jovanjice koju je okopavao i imaju i salatu. Imaju i salatu. Parizer, majonez, leba, salata iz Jovanjice. Šta ćeš više? Da se osjećaš bezbednije i da li je zemlja bezbednija pošto direktor bezbednosno-informativne agencije više nije Aleksandar Vulin? Kako ne? čekaj, tako brzo, mislim, valjda da. Makar malo da. Da. Pa da, osjeća se vre slobodu u vazduhu. Da, prodisali smo evo 2 dana. Pošto se ništa nije promenilo od kad Aleksandar Vulin nikada nije bio direktor BIA. Jer je, mislim, Aleksandar Vučić šef svega, pa i te BIA i tako dalje. A ostalo vidjeli smo ko je potpisan. Ti si me pitao pre nego što smo ušli šta ja mislim ko bi mogao bude. I ja sam ti rekla što se meni tiče može bude i Simo Spasić. Ona mislim, ima može isto bude kreativan tako predlog, vidiš. Ali može bude bilo ko. Mislim, kao da je bitno. Mislim, valjalo bi da bude neko ko kao i Aleksandar Vulin ima to putera na glavi. Da bi nama bilo zanimljivije. Ne, možeš da ga držiš na... Čekaj, ne možeš da se zezamo. Znači, Aleksandar Vulin je, dok je bio ministar policije, pratio i snimao ruske opozicionare. Nosio to u Moskvu. Došao zbog toga, dakle, pod sankcije Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, nije to... Meni pretio hapšenje. Čekaj, dok je bio ministar policije. Šta je tek radio dobro nama? Bio vrlo ličan. Dakle, kad takav lik segne u takvu fotelju, ipak nije bolje Simo Spasić jebote nego Aleksandar Vulin. Bolje, bezbedniji smo. Bez zezanja. Znači, nemoj se smijati. Ne. Ja uopšte ne mislim da si u pravu. Ja mislim da je apsolutno sve jedno. Da li je to Simo Spasić, Vulin ili ovo što se nagađa, ne znam, Marko Đurić, on dobro tapše. Ili Zlatibor Lončar. Zlatibor je dobar kadar. Taj spašava od smrti. Zlatibor je dobar kadar. Ja na njega računam. Pazi, lekar ubija. Kako? Lekar ubija. To što si izgovorio spašava od smrti. Ne, lekar ubija. Vrlo čudno zvuči. Nije rekao lekar ubija, nego lekar... Ne, da se razumemo. Nenad nije rekao lekar ubija, nego lekar ubija.
Da, da. Ne, ovim, znaš, kad čuju, oni pogrešno čuju. Ne, da ne damo Vučiću ideju, Bog te video. Kako? Pa da bude lekar ubijaj. Ne, ja mislim da je Lončar gotova stvar. Ja mislim da je Lončar... Ono, kaki Radojičić. Mislim da je Lončar sve ovo vreme, dok ga nije bio... Bio ovaj... Ne, sad bez sve šale, ja mislim da je... Lončar... Lončar ubija. Lončar je ubija, da. On je ovaj, bio na obuci. No. Za bija. Bija je na obuci, bio je na obuci za bija. Za Radu bija. Za nekog koji je Amerikancima makar povoljan i podoban. Jel? Jer nemojmo zaboraviti, nemoj se smijeti. Da su Amerikanci... Lekaru... Šta? Užasni ste. Mi? Što mi? Ne, s tebe samo zapala prva epizoda sa Markom, sa mnom zajedno u studiju. Obiće se gore. Ovo nisam krešto. Dobro, čekaj. Okej. Zlatibor Lončar. Ajmo dalje. Dobro smo s vremenom, lagano, brate. Ti si stavila praznu stolicu namerno, znala si da on neće da dođe, htjela si da ga osudiš, i vodu si mu dala. I porotu smo imali. I porotu, znači sve si dala, on čovjek jadan nije smeo da gore dođe. Gore od Haškog suda, gore od 45. 46. Sve gore, nikada sve. Tako nešto se nije desilo. I onda, znaš, čovjek, kako da te ne pita kako bre čovjeku koji na svako pitanje da odgovor, ti mu nisu pružila priliku. A između ostalog, navodno je odgovorio na 962 tri pitanja novinara United Medije. Ja im odgovaram na svako pitanje, na svakom mjestu. Oni kažu nikad ne odgovarate. Ja sam do sada odgovorio na preko 960 pitanja novinara N1 i Nove S. Oni nisu svi zajedno odgovorili na 9 pitanja drugačije mislećih novinara. Oni koji im nisu podilazili, dakle. Na preko 960 pitanja sam novinara tih kuća odgovorio. Uvijek pokazujući respekt. Kako ste to došli uvijek, do te cifre? Izračunali su mi ljudi. Stvarno, tražili ste to. Pa, naravno. Mislim 963, ali nemojte me držati za reč. Pa sve, kao što znate, u našoj službi postoje svaki se događaj. Znam, pa da, nevjerovatno mi je da ste tražili tu brojku, zato vas pitam. Naravno, zato što su rekli da nikada ne odgovaram na njihovo pitanje. Ja se bojim brojevima, ja brojeve volim. Ja sam, nekada sam, kad sam bio mlad, mogao sam da zapamtim mnogo uzastopnih cifara. Ste znali svačiji broj telefona na pamet, jeste jedan od tih, jel? Da, pa i vas, iako se sa vama čujem jedan put godišnje, i vaš broj telefona i danas znam na pamet, tako da... Pa dobro, moj nije težak, da. Da, znam i onaj prethodnik koji je bio malo teži. Creepy! Kako creepy jebote! Čuješ? Mate, kakvi mi... Dobro, transfer blama, ajmo dalje. Da, ali čekaj, ne dalje. On znači ima utisak da je on u neprekidnom intervju sa United Medijom zato što udovoljava, zato što maltretira novinare na ovoj konferenciji. Aleksandar Vučić nije odgovorio ni na jedno novinarsko pitanje koje nije on sam sebi postavio. Dakle, ono što on radi na tim konferencijama gde novinari N1, Nove S, Danas i još malo nekih portala koji su nezavisni, dođu i postave pitanja, on jedino dakle, što radi to je da urla na njih, neprijatan je, obraća im se bahato, cinično, rezignirano itd. Dakle, on nikada nije odgovorio ni na jedno pitanje. Kaže mi samo, da li je rešenje bojkotovati ga ili ga dalje nervirati? Nervirati ga, vratiti. Ma ne možeš da ga bojkotuješ. Mislim, što? Suviše je ovih sa te druge strane koji mu na dnevnom nivou postavljaju ta pitanja i ti ćeš onda čuti u javnosti samo to. Ali kako ga nerviraju? Ne, da nerviraju ga zato što mu postavljaju najnormalnije pitanja. Njega nerviraju, on to ne može shvati. Pa isto ko što ga nervira sad, evo, ovo što o čemu mi pričamo. Ja verujem da se plače od smeha. Sigurno, on za ovaj humor. On za ovaj humor. Što? Biće Lončar sigurno ubija. Sigurno će da bude u Bezbednosnoj informativnoj agenciji. On je super kadar. Bez zajebancije. Čovječe, mi smo slušali onolike priče. Ovaj šef bija, a u stvari, brate, Zlatibor radi radnju. Znači, ako čovjek radi radnju, onda znači zna znanje. I ja bih voleo, još ako je samerima dobar, ja bih voleo takvu Srbiju. Mnogo je bolja od ovakve Srbije. Znači, mi smo na takvom dnu
Složit ćemo se valjda. Znači, ajde da čujem, kako bi ti volela Srbiju posle izbora? Dakle, da li bi, na primer, evo, pošto sad, ja ne znam, meni dalje misterija otkud ovi izbori. Dakle, da li je opozicija toliko moćna da ih je naterala ili neko drugi. Dakle, posle ovih izbora se desi neka kao široka koalicija da se zemlja malo sredi, sad maštam zaista, u kojoj bi bile neke proevropske partije i odjednom i proevropski Kena, proevropska Nenadova, proevropski Dejan Bulatović i otko znam kakva je ekipa. Dakle, kako to tebi izgleda? Da li je to tebi katastrofa, izdaja ili je to čuti dobro kako može da bude? Pitate zaista onako ljudski, neko novinarski. Da, ma znam. Ja zaista mislim da ako bude postojao i promil šanse da svi formiraju tu neku koaliciju koja će zaista biti tehničke prirode i trajati to godinu dana ili već koliko je potrebno se neke osnovne stvari reše, ja mislim da bi to bilo... Da je to moj san, mislim. Koji svi? Baš svi? Svi, sem Vučića i SPS. Ja mislim i sa njima. Ne, nego šta misliš da pojednosti? Šta sa njima? Da, šta misliš kakva bi bila Srbija kada bi, na primjer, posle izbora neko iz sa liste Srbija protiv nasilja pristao da uđe u vladu sa Vučićem? Zarad proevropskog puta, rješavanja problema s Kosovom. Ljudi, znači, ono kao, budimo malo realni. Ja, misliš da je to nemoguće? Pričamo o Aleksandru Vučiću. Pa znam da ti i ja pričamo, ali pričao je o Aleksandru Vučiću i taj Kena i taj potpredsednik SSP-a. A šta to znači? Ako je Aleksandar Vučić apsolutni vladar svega... Ma Šule! Ma kakav Šule? Ne može niko da uđe sa njima, a da se bilo šta promeni u bilo kom smislu. Ja mogu da konvertiram ovaj tvoj odgovor. Ne, a sad ćemo da radimo. Slušaj, evo ja odmah... ću da se predložim za glas razuma. Ja ne kažem se to neće desiti. Mislim, ne mogu da znam. Ne znam. Mi bi bilo u petom zaista nagađeno. Ali, mislim, ali bi to bila katastrofa. Zato što se ništa ne bi promenilo. Šta smo onda radili? Ali čekaj, stani. Mi imamo, bre, privremeni organ već sad, koji upravlja Beogradom. Evo, znači, imamo već nešto slično. Ko upravlja Beogradom? Upravlja organ Šapić i dvojica ovih kandidata za gradonačelnika, tako je, Vlada Dobrica i ko je četvrti? Ne znam. Ali, brate, imamo znači organ. Znači, moguće je funkcionisati na tehničkom nivou, eto, u Beogradu. Mare, to sad će funkcioniše mjesec i po dana. To je mjesec dana. Evo, izdezaš je. Ajde, brate, ti imaš... Aj, stvarno. Mnogo si ti poprimio tamo te neke ideje. Moram ja da te odvedem na nešto ispod sača da te malo resetujem. Kakve ideje? Ja samo postavljam pitanja. Znači, zato što sam svestan kakav je ovo, koja je ovo crna rupa od zemlje. I nisam baš optimista kada je reč o rezultatu, na primjer, republičkih izbora. Daj Bože da ovi, znaš, možda neka afera još nešto, da se desi nešto još umeđu vremenu do izbora. A tolike su afere prošle, pa se nije ništa promenilo. Još jedna banjska, još dve banjske. Ne, ja mislim da stvarno ljudi posle ovog parizera zaista razumeju i to tih sedam režnjeva i ostalo. Zaista više ne razmišljaju o tome šta im priča Aleksandar Vučić ili bilo ko iz tog ešalona Aleksandra Vučića, da zaista misle samo o tome kako istinski živi. U ostalom, izvini, gde je taj parizer? Ga pominje neko? Je li ima da se kupi negdje taj parizer? Sve jedno i da ima. Ne živi se na parizeru. Nenad koji svaku hranu nađe, ali parizer nije našo. Hvala ti puno što si bila naša gošća. Hvala ti puno. Kaži samo šta spremaš sljedeće? Iznenađenje. Dobro. Dragi gledalci, bila je ovo 277. epizoda vašeg omiljenog podcasta Dobar, loš, zao. Dakle, što se tiče zaštite Međunarodnog PEN centra, ona je udvostručena sada zbog nesmotrenih poteza jednog od autora. Vidimo se sledeće srede na istom ovom mestu. Dakle, YouTube i Nova RS u 8 sati. Horor nije samo film naše gošće koje je zajedno sa svojom koleginicom Sanjom Lončar tako napravila. Ja, Aleksandar Vučić, državni gambit, da budem ipak do kraja korektan. Već horor doživljavamo svaki dan, na svakom uglu, na svakom mestu, a ovo što ćemo pogledati za... A ovo je bilo u Leskovac? A u Leskovac kakav je horor? U Leskovac je
dešava verovatno isto ono što se dešava svuda u Srbiji. I onda kako čovek da se ne zapita gde i kako uopšte živi. Laku noć i za 7 dana na isto mesto. Uđu da ti nećemo! Želimo da vidimo Vučića izblizu, nismo ga tako nikad videli. Sada ga glasate vidimo. Za njega? Da, naravno, naravno. Glasamo, da. A imamo penzije po 20.000. Naravno, a bolesni ljudi, ja još srčani bolesnik operisana i suprug. A što glasate srčani ako on obećava, da, ako on kaže da vi živite on dobro? Pa dobro. 20.000, šta ćete s 20.000? Pa neko ima 20, neko ima 25, neko ima 30. Koliko nam dadu to toliko ali je bolje raspolažemo. Nego što je bilo rano. A zašto onda volite Vučića ako nemate volim sve to što... Zato što je dobar čovek. Pa dobro. Pravi dobar, putevi. Ko je kriv za to što su te cene takve i što nemate više para? Grehala. Nije valjda Vučić kriv. Nije kriv. Mi ne sumnjamo da je Vučić kriv. Nije. Te uši, u najjavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla. Pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju, ko je veći dio.